Pa da krenemo o našoj struji. Ovo što vidite ovde, ovo su osigurači koji kontrolišu sve jednu fazu. Sve jedna faza je nameštena da se sama gasi kad pređe 240 volti i kad padne ispod 190. Nakon toga, čim se struja reguliše, struja se sama vrati u čitavu fazu. Ovo je deo koji je jako neophodan da ne bi kućni aparati izgoreli koje koristimo. Naravno, ovde je čitava kontrolna kutija, kako hoćete da nazovete, breaker panel sa osiguračima, panel sa osiguračima. Naravno, sve je povezano, najgornji osigurač je onaj što je senzitivan, što sam ugasi ako struja oscilira. Ovo što vidite ovde nam je koliko volti u bateriji imamo i koliko imamo procenata u baterijama u našem sistemu. Evo još jedan put da vam pokažem ovo. I kao što možete vidjeti dole, na svakim osiguraču postoje ove za setovanje. Ona prva skroz levo dole, na njoj se sve setuje. I voltaža, i amperaža, i ohm, i sve živo možete setovati. Možete čak namestiti da ugasite jednu fazu na nekoliko sati, ono može se tako namestiti. Evo kao što sad vidite, ovo je naš čitav sistem. I polako ćemo sada da krenemo napolje. Moram ženi da kažem da je volim, naravno, pa da izađemo. Evo, sad ću da vam pokažem gde struja ulazi u kuću. Ovaj deo ovde, ko što vidite onu crnu kutiju, u nju ulazi kabel i ova kutija čisto samo služi da bube ne ulazi i da vlaga ne ulazi u kuću. I taj kabel ide ispod od ove kutije, naravno, iz kuće, ispod terase i ide skroz down do sistema. Pokazat ću im to kako izgleda malo iz ptičije perspektive, kako bi rekao. Evo vidite, dole je vodenica koja vrti, ispod onog plavog prekrivača je čitav sistem. Vodenica udara, a ovo ovde ćemo da završimo ove godine, ako se Bog da namesti sve kako treba, da se vratimo na alternatru, kako sad i nama. Želim da napravim normalnu kućicu, da ovo sve zatvorim i da to bude jedan put gotovo za uvek. Vidite kako to vrti, udara kako stigne. I sve to ide od ozgo, skroz sa vrha. Vidite koja je to rupa dole sa naše terase. Sve od ozgo ide. Otićemo sada i do tamo da vam pokažem gde sve ulazi, sva voda ulazi u cevi, kako sam napravio tu branu i kako to sve sa druge strane izgleda. Pa polako da krenemo. Naravno, prvo moram da uključam kapiju, da izađemo. Ne bojimo se ljudi, ne bojimo se životinja, ne bojimo se mraka, ne bojimo se ničega, ali treba zaključati. Evo vidite dole kako vodu udara. Dole je namešteno, dole je kućica, a evo i naše kolibe. Sva voda prolazi kroz ovu veliku cev, ona je 200 mm i redukovana je na 50 mm. Tako da možemo čitav maksimalni pritisak da iskoristimo. Sve prolazi kroz ovo malo korito i ide do brane. Eno ga i vodopad iz ove perspektive. Cev je teška, kad je puna vode, nema šanse da mogu pomeriti. Ako nešto moram da uradim, moram svu vodu isprazniti i onda idem. Pa je da krenemo i do brane, a moram polako, pošto sam smotan i padam konstantno, a stvarno nema svojih smisla. Molim vas da ne zapratite, molim vas ako možete podelite ovaj video, lajkujte, pitajte ako imate kakve pitanje, mnogo nam znači. Evo vidite ovde, ovo sam napravio malu branu, ovde ulazi voda u cev, ovu motku sam stavio gore pošto mi se stvara vir, a kad se stvara vir onda uvlači vazduh. Kad uvlači vazduh onda se cev meša sa vodom i gubim kroz ovu čitavu cev, gubim pritisak skroz dole na kraju. Tako da je jako bitno da nema prepreka, da nema lišća, da nema granja, da nema ni vazduha naravno. Evo već kad smo ovde, da vam pokažem i ovaj lepi vodopad. Morao sam da smanjim zvuk ovoga kad sam snimao, jer ne može se ništa čuti od ovog vodopada, baš je bučan. Čuje se dosta i kod nas u dvorišta, posebno ovde blizu. Pa sad da se vratimo i da još jedan pogledamo iz ove ovde perspektive kako to izgleda i da vam objasnim gde nam je cev išla ranije dok
nismo imali nekih problema sa lokalcima, pa su nam to poskidali, ne znam ja zašto, ali eto, šta da vam kažem, kakvi su ljudi. Vidite gore s desne strane, pored vodopada, na vrhu ima ona kao pećinica, tu je bila rupa, skroz od ozgo i narednih jedno 50 metara, možda i više je išla cev, bila je 110 i spuštala se skroz dole kroz ovo korito ovde i išla dole u vodenicu. Tada smo imali dobar pritisak i tada smo mogli koristiti alternator. Sada trenutno nemamo toliki pritisak, ali radit ćemo na tome ovog proleća i snimit ću da vam pokažem kako će to da izgleda. Ajmo sada da se polako vratimo da vam pokažem kako se struja proizvodi i kako smo napravili naš setting. Naravno moramo se prvo vratiti u dvorište, ovo sve zaključati ponovo. Ja obično to zaboravim, onda noću kad vetar duva, lupa ova kapija, pa moram da izlazim, da zatvaram, baš mi stoji ne sviđa. Da je leto pa je nekako zimi, brate. Jako je preko dana, ne znam koliko stepeni, opet je hladno noću. Eno je našeg Rokija, našeg malo hendikepiranog psa. Neki mu kreten istere oko i slomio mu pola kičme, jedan njihov šepa. Dok nisam otišao dalje da vam pokažem kako moja Dana napravila ovde stepenice. Ovde je bio haos. Ona je to sve iskopala, uzeli smo kamen, ona je to sve samo uradila. Kad god sam pitala da treba pomoć, samo mi je rekao, ti donesi što ti tražim, ono što je meni teško. Ostalom, samo iz auta izvadi ovaj kamen i to je to. I moj Roki, naravno, hoće da vidi šta ja radim. Vidite kako je on lep, lutka moja draga. Toliko je dobar, kao i da ga nemamo, verujte mi. Ajmo mi polako dalje, pogledajte ove stepenice još jedan put i idemo polako. Tu kad smo već, tu će bašta da bude. Čim se sad prolepša vreme, kad ne bude više onako hladno, malo toplo, odmah nastavljam sa baštom da imamo za ovu godinu naš proizvod. Ovde je građa koju ću da koristim da napravim onu kućicu što sam vam rekao. Idemo sada da vam pokažem čitav sistem. Ovo pokrivam, naravno ne želim da se pasim. Ovo je razvodna kutija iz koje izlazi trofazna struja i ide u kuću. Evo vidite, kroz ovu debelo crevo ide kabel, trofazni kabel naravno, i ide ispod terase, kao što sam vam rekao, i kroz onu crnu kutijicu ulazi u kuću. Eto ga, čitav sistem je ovdje. Ovaj pretvarač, ovaj mali pretvarač je, iako kaže 3000 vati ili 3 kW, nemojte to kupovati, to je đubre samo tako. Ovaj sam uzeo, pokvario se posle 2 nedelje, odneo, popravili ga, posle 2 minuta, opet sam. Tako da, ništa od toga. Doduše, vratili su mi pare ovi Kinezi. Sad ću da izbacim ovo iz brzine, vidite kako udara vodenica, kako brzo okreće kad nema magnetne kočnice od alternatora ili dinama. Trenutno smo na dinami, naravno. Vidite koja je to snaga, koja je to brzina, to je nevjerovatno. Haos je većina, haos je sve, ali jednostavno još uvek nema dovoljno snage da okreće alternator. Digne alternator na 10,4, 10,5 volti i to je to, nama treba 14. Dinama vrti na 14 volti i digne, ali je problem što je alternator samo 16 ampera. Naš alternator jedan je od 120, jedan je od 100 ampera i on bukvalno za 15 minuta dopuni bateriju ako koristimo, a alternator treba mu sat i po do 2 nekada. Ako uključimo neki veći potrošač, automatski ova dinamo u stvari, čim padne struja na lupom 12,2, 12,1 voltu, treba mu bukvalno nekoliko sata. Alternator to odradi mnogo brže. Evo vidite, dole je remenica, ovo je sve povezano preko ovog točka koji vrti, preko kardana, preko menjača od lade njive, pa onda idemo u reduktor i idemo dalje. Vidite koja je to snaga. A da se vratim na dinamo i na alternator. Alternator bi sistemu sve ove male potrošače treba sam da pokriva, da uopšte ne koristi bateriju, struje iz baterije, iz akumulatora.
Sam bi trebao to. Čim se baterije napune, to je to. A Dinama ne može. Ne može, jednostavno nema snage za sve to. Zato pokušavamo da to vratimo kako treba, a u ostalom želimo i da se grejemo na struju. Ako budemo mogli sve to da odredimo i da uštedimo i novac na plinu, to bi bilo najbolje. Tako da, ove godine to mi je totalni plan da ovo završim. S ovim se mučim već 2-3 godine. I taman sam ga namistio i onda su mi skinuli one cevi. Ne znam zašto. Nisam ni pitao, nije me ne interesao. Evo vidite, kad sam sad ubacio ponovo u brzinu, kad je Dinama preuzela kako magnetna kočnica, usporila sve. Haos je koliko to snage treba. U auto je lako, ti upališ auto puno konja, puno torka, puno svega, on radi sam. Evo vidite, to vrti ovdje. Tu ću ovaj deo da skinem, tu ću da stavim veliku remenicu. Hoću da sklonim ovaj reduktor koji sad imam, tu ću da stavim veliku remenicu i onda sa te velike remenice idem direktno na alternator. Mislim da će to pomoći čitavu situaciju. Šta vi mislite? Hoće li pomoći? Ja mislim da hoće, ja mislim da će to biti rješenje. A ako ne, pravimo već točak tamo i sve idemo direktno. Evo vidite kako to vrti. Evo, taj deo moram da skinem, taj deo moram da preradim, da stavim veliku remenicu i da idem jedno 6-7:1, čak i 10 bi volao ako i bude bilo mesta. Tako da dobijamo te obrtaje koje nam jako trebaju. Vidite kako to vrti. Uopšte nije neka tehnika, samo treba imati malo znanja, malo iskustva, malo YouTube, malo drugih stvari. Vidite kako sam baterije obložio stiropor da drži sličnu temperaturu i leti zime. Toplota i hladnoća su najveći neprijatelji akumulatora, tako da to je to. Ako se pitate što nismo koristili one gel akumulatori i to sve, za to ne može alternator da ih puni. Treba poseban sistem za to, tako da sam od traktora uzeo 100 ampera, 3 baterije, 3 akumulatora i traktora. Evo ga sistem, Pure Shine Wave, to vam treba. Ako koristite ono đubre koje sam pokazao ranije, može vam crći frižider, može vam crći sve što ima neki motor u sebi ili pumpu ili ne znam nije što. Ovaj je jedini Pure Shine Wave je ono što vam treba. Jedino to može da ima support za tu tehnologiju koju imate kući. Ovo sam ostavio da koristim ovaj mali ekran i samo pokazuje koliko mi struje ovdje pravi iz alternatora, da ne idem gore da pogledam samo iz polja. Sranje totalno. Evo i baterije, i akumulatori kad god hoćete. Kablove, obavezno ako ćete ovako nešto raditi, obavezno dobre, debele kablove koristite, nemojte štediti na tome, jer to ako su tanki kablovi, to će se zapaliti. Imat ćete već više problema i štete nego koristite. Tako da, ako niste sigurni, pitajte. Evo ovdje, iz ovoga pretvarača, sve idu one debeli kablovi što sam sada vidio. Ovdje ulazi 12 volti u pretvarač, sve se to sređuje u pretvaraču, on se ne greje uopšte, zato što ne koristimo puno, ne opterećujemo, sve idu u ovaj debeli kabel, sve iz tog debelog kabla idu u ovu kontrolnu kutiju. Tuš sam zaboravio da mi je negdje u kući, nisam mogu da ga nađem na otvorima, u sistemu nema šta ni da se vidi, samo je razvodna kutija za 3 faze i osigurača. I sve ide unutra. I izlazi dole 3 faze, kao što sam i ranije pokazao. I sve odatle ide, naravno, u ovaj kabel za trofaznu struju. Evo vidite, ništa, puno politike, on se greje, nemojte se uplašiti ako je vruć, on se neće zapaliti, on treba da bude vruć, jer on proizvodi struju konstantno. Ja ga sad nisam ugasio preko 2 mjeseca. Mada treba, bar jedan put mesečno da se ugasi, da se ohladi, da ga malo opustiš i ne znam nije šta. Mada vam iskreno kažem, radi dobro, a i nema šta da se pokvari. Jedino što četkice neka treba provjeriti, možda ga treba nekad malo izduvati, jer ima i prašina i svega, jako je pokriveno. Evo vidite,
još jedan put iz bliže perspektive. Ne znam jel se može vidjeti uopšte na kameri koliko brzo on okreće. Trenutno pravimo, ja mislim, oko 2200, jeste, 2200 obrtaja u minuti. Nama treba 2500 za alternator. Znači, sve mislim ako dodamo onaj točak da će biti dobro. Ja još jedan put vam pokažem ovaj kabel, vezan je tamo za drvo i za ispod terase i onda ide ispod terase i skroz u kuću. Nekako je super osjećaj kad uđeš u kuću i pritisneš prekidač, upali se tvoje svetlo. Znaš da nema distribucije da ti naplaćuju. A sramota je koliko naplaćuju, možete se i vi složiti sa mnom. Evo pogledajte kako to hoda, kako to polako piči, kako je to sve namešteno. Ovo je pravljeno iz 16 delova, tako da ako budem ulazio u detalje, ovaj video će trajati jedno 2 sata. Više se i ne sjećamo dakle mi je ova remenica, ko mi je dao i ko mi je skinuo, a nije ni važno da vam kažem. Bitno je da radi. Sad sam uzeo još jedan alternator od 100 ampera pa ću i njega probati, možda će bolje raditi. To vam je to vam je naš sistem za struju. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Vidite da jednostavno nikakve politike velike nema. Mi samo želimo da živimo normalno i slobodno koliko god možemo. Struje trenutno nemamo previše, imamo za svetla, možemo puniti telefone, naše tablete, kompjuter, ventilator u kupatilu za kad se tuširamo, kad para treba da izađe, kad kuvamo napu. U svakom slučaju usisamo, frižider još nismo ni palili, ne treba nam ono dok je zima, ali to ćemo slediti sada. Još malo, nadam se. Snimit ću i to. Hvala na gledanju, nadam se da ste uživali i do sljedećeg puta. Vidimo se.